Astma i bronhitis, to je naredna tema o kojoj govorimo u izdanju emisije Infoklinika za ovu nedelju i to iz ugla naše standardne rubrike u ovom serijalu, 6. po redu emisije za ovu sezonu o akupunkturi. Naravno, moja i vaša gošća, uvek radoviđena, Vesna Marinković-Mičić iz ordinacije Vitalis. Doktorka, želim dobar dan. Hvala lepo, dobar dan. Ovo lepo vreme utiče na vas, evo pa ste vi u tim bojama dobrog raspoloženja i sunca koje, evo kažu, sada broj poslednje dane i sate. Doktorka, astma je veliki problem kod dece, da kažemo kod dece, kasnije nekom uznapredovalom uzrastu. Može li tu akupunktura da da neke povoljne rezultate? Akupunktura tu može da da toliko dobre rezultate. Zaista? Da, izuzetno dobre rezultate. Ja imam pacijente svoje, kako da kažem, decu koji su sad odrasli, momci i devojke, da kažem, roditelji, već nisu imali napade od tog dečjeg uzrasta kada su lečeni akupunkturom. Znači, nedovoljno se priča o tome koliko je akupunktura efikasna u lečenju astme, bronhitisa, svih vrsta alergije, ali astma kao najteži oblik alergijskih manifestacija. Znači, poremećen je imunni odgovor, stvaramo autoantitela protiv sopstvenih tkiva, dolazi do gušenja, do otoka, oslobađanja histamina koja onda stvara zapaljensku reakciju u bronhijama i bronhiolama i u alveolama, znači u tom respiratornom epitelu dolazi do, da kažemo, otoka, edema, onda škripanja, stvaranja, to se čuje golim okom, golim uvom, bez slušalica, možete da čujete kako škripi i otežano diše osoba. Može da ima čak bol, ali ne treba mešati sa bolom kod angine pectoris koji je sasvim drugačiji. Ovdje je samo otežano disanje. Sada, vrlo je bitno koliko je akupunktura efikasna. Ona ispravlja taj nepravilan imunni odgovor. Radi se o tome da stvaramo autoantitela i to je suština najvažnija. Pored toga, nauka je dokazala da dolazi do lučenja prostaglandina, a to su materije koje utiču na glatku muskulaturu i oko alveola i oko bronhiola, pa to popušta napad. Kako mi plasiramo iglice u određeni zbir akupunkturni tačak koji je neophodan kada lečimo astmu bronhijele, odmah momentalno dolazi do olakšanja disanja, zato što ti glatki mišići, znači, popuštaju i kao da je uzeo pacijent, recimo, kortikosteroid ili ventolin, znači, zna se jedan od najčešćih... Pumpice, da, koje momentalno dovodi do opuštanja te glatke muskulature i odmah se momentalno lakše diše. Ali kada se ponavljaju tretmani, kao što je naša praksa, znači 10 puta, 10 dana za redom, i ponovi se, čak savjetujemo uvek ponavljanje još jedne serije od 10 terapija, možemo da govorimo kod dece posebno. Jer to je kod dece o nestanku kliničkih manifestacija. Potpuno nestane više gušenje, ne. Postepeno izbacujemo lekove, prvo se smanjuju, jer to su lekovi koje ne smemo da izbacimo na brzinu, jer kortikosteroidi su supstance, odnosno lekovi u ovom slučaju, ali su to hormoni, korenadobrežna žlezda, koje ne smemo naglo da izbacimo, nego postepeno da ne bi došlo... To je jedna opasna grupa lekova koja dovodi i do edema, do oteklina. Jeste, i nus efekata. Kada govorimo o upotrebi kortikosteroida, treba da se zna da upotreba kortikosteroida kod dece može da dovede, znači, do facije slunata, bufalo torso, pucanja kapilara, usporenog razvoja i tako dalje, pa do onih banalnih komplikacija od upotrebe lekova koje svako zna da je lek jedno leči, a drugo šteti, već to se zna. Ali kada zna ovako duboko koliko to je pogubno za delovanje, svako bi trebalo da pristupi akupunkturi. Prosto kada je ovo zdrava, prirodna, potpuno neškodljiva i jako uspešna u lečenju alergije. Moje impresije, recimo kada sam bila na početku učenja i bavljenja akupunkturom, ja sam bila impresionirana najviše delovanjem akupunkture protiv alergija i astme bronhijale. Prosto i ja imam dogmu, kao i svi ostali lekari, da je to bolest sa kojom se živi, od kojoj se ne umire i... Hronicitet i to je tako. To je tako. I samo protiv simptoma imamo simptomatsko praktično lečenje. Znači, kortikosteroidi, to su lekovi koji se koriste svuda i svakde i kao antišok terapija. Mi anestezijolozi to koristimo kada neko momentalno zastane. Kardijak arest. Kažite mi sada varijantu kada govorimo o akupunkturi i kada lečimo astmu i lečimo bronhitis. To su najčešće oboljenja kod dece. Da li
ima tu neke, da kažemo, limitiranosti? Ko može da bude podvrgnut akupunkturi? Da li se deca boje? Kako vi prilazite? To može, da. Pa znate kako, iskustvo i uopšte ljubav prema poslu, prema pacijentima i želja da se pomogne, uvek pomogne znači lekaru i medicinskoj sestri koja daje injekcije, u ovom slučaju iglice koje su tanke, da mi tu pristupimo tako detetu da ono, kako da kažem, prihvati. Jer sama pomisao na iglice i kod odraslih, kod nekih ljudi stvara odbojnost. Ali mi imamo lasere, znači lasersku akupunkturu koja može da zameni, znači stimulišemo iglicu, stimulišemo akupunkturnu tačku, ne mora iglu, možemo laserskim zrakom, potpuno bezbolno. Ali činjenica je da su iglice jako tanke i zaista taj ubod ne boli i dovoljno je da decu nagovorimo, da im plasiramo jednu iglu kao da zalepimo. Mi to kažemo, ajde da ti zalepim jednu iglicu i kad oni ovako, pa to ništa ne boli. Sve u svemu, najbitnije je i sam efekat. Deca osete da im je lakše, jer mi, kažem, već prilikom prvog akupunkturnog tretmana imamo olakšano disanje. I to neko ko dođe u status astmatikusa, to znači sa baš onom gušanjem, napadima u teškoj situaciji, odmah prilikom plasiranja, odmah se luče te materije, rekli smo prostaglandini, antihistaminici i niz drugih korisnih stvari, ali to su dve osnovne materije koje praktično deluju kao lek koji bismo popili, a nemaju nikakvog štetnog, naravno, delovanja. Najčešći naši pacijenti su, kažemo, kao što vi pitate, deca, mogu da budu vrlo mala deca, mogu tek novorođenčad. I novorođenčad može? Imali smo, zato što uobičajeno se ni ne seti neko da donesete se ni mora da se priča o tome, ali neko je obavešten ili je pokušao, znači imali smo bebu tek je izašla iz bolnice, nisu pomagali lekovi. I onda majka se setila idem na akupunkturu. Znači, nema ograničenosti dobnog uzrasta. Akupunktura je metoda bez ikakve štete. Prema tome, prava metoda baš za decu, baš za trudnice, baš za one koje hoćemo da sačuvamo radi produženja vrste. Međutim, bitan nam je svaki čovjek i da prima onu terapiju koja je najbolja, a ovakva terapija je sigurno potpuno ne samo neškodljiva, nego strašno uspešna. Znači i alergije, ne samo astma. Astma je najteži oblik alergije, jer to je tu u plućima najteže, valjda kada je glad za vazduhom i ta opasnost da može doći do ugušenja, jer imate i alergije koje se javljaju ili gušenja, spazmi kao anafilaktički šok, recimo to kada u laringsu dođe do takvog stiskanja, da je to, mislim, ako se ne ukaže hitna medicinska pomoć, ode sve u propast. Tako da nikada ne znamo kada će neka blaga alergija da postane vrlo kompleksna i da pređe u ovu astmu ili bronhijalnu ili bronhitis i tako dalje kao najteže. Znači i najlakše oblike, počeo od onih kijovica, alergije na polen, na travu, na dlaku životinjskog porekla, buđ, prašinu kao najčešći oblike alergija, do vrlo kompleksnih, autoimunih poremećaja i zato treba ponavljati. Koliko imamo, da kažemo, optimalan broj terapija akupunkturom kada govorimo o astmi i o bronhitisu? Da. Nije uvek, nego to smo mi tako uveli kao u medicini pravilo 10 terapija, 10 dana za redom običajno predlažemo da se radi. Može i neki dan pauze, ali hoćemo što pre da pacijent vidi efekte 10 terapija. Napravimo pauzu od mjesec dana, pa napravimo još 10 terapija. Onda možemo da kažemo da sa takve dve serije imamo puno primjera, znači u praksi koji danas nemaju uopšte astmu, bronhijali i sada dovode svoju decu zbog alergije. Pa to što da kažem, zaista vi u vašoj plejadi, da kažemo, alumni korisnika, zaista imate veliki broj dece i pozitivnih rešenih slučajeva astme i roditelja kasnije koji dođu. I roditelji koji dovedu sada novu, znači svoje generacije, jer je alergija i astma i uopšte te poremećene imuni odgovori su nasledne recesivne bolesti koje se nasleđuju. Ne mora uvek da se ispolju, ali se nasleđuju. I onda kada se pojave, već roditelj zna. Ja sam izlečio to u Vitalisu, kod doktorke Vesne, idemo kod doktorke Vesne. A generacije ste izlečili, tako da o tome više ne treba govoriti. Jeste, to je dobra medicina, ne samo ja, nego i svi oni koji se bave akupunkturom. Veliko hvala, doktorka,
na gostovanju i ove nedelje u serijalu Akupunktura u Infoklinici. Mi naravno družimo se nadalje i veliko vam hvala što ste podelili ove korisne savete u vreme ovih respiratornih infekcija, kada sve buja, pa posebno i astma nekako dobija na intenzitetu, s obzirom da šta je ovo proleće, više ne znamo jesen, zima, ne znamo i koje godišnje doba. Da, jeste bilo koji pad imuniteta zbog, recimo, banalne, pod navodnicima, nema ni jedne banalne infekcije. Jeste, dovodi do nestabilnosti i onda gušenje napada i ove stvari koje je unutrašnje proizvedena, odnosno nasleđena. Veliko vam hvala na gostovanju još jednom, a naravno vi ostanite uz Infokliniku, nastavljamo dalje.